Pozdravljam naše goste iz ministarstva. Ja bih samo nekoliko ključnih stvari, imam nekoliko pitanja. Jako mi je drago da je gospodin priznao da jeste bilo nepravde i da ono što je režim radio nije bilo u celosti u interesu građana. Mislim da je to vrlo važno da se ovde naglasi. Kada su u pitanju penzije, mene interesuje da li će penzioneri u celosti biti obeštećeni za ono što im je oteto od 2014. godine do danas. I ono što je neophodno naglasiti, da vi njima ovim zakonom oduzimate ono što je ključno, što je najvažnije za život penzionera. Oduzimate im izvesnost njihove budućnosti. Dakle, penzije više neće biti usklađivane sa rastom cena, već će vlada u odnosu na sredstva u budžetu i na neke svoje druge planove i interese odlučivati o visini penzija, što je poražavajuće. Do sada smo koliko toliko imali sigurnost u tome što su penzije bile usklađivane sa indeksom rasta cena, tako da oni sada bukvalno ostaju prepušteni tome da li će vlada, odnosno da se ne lažemo, Aleksandar Vučić, odlučiti da mu je prioritet gradnja nekog autoputa do Drača u odnosu na penzije i tako dalje. Tako da je prvo moje pitanje da prokomentarišete da li je tačna moja tvrdnja da se, dakle, promenom tog mehanizma usklađivanja cena direktno nanosi šteta penzionerima, a drugo pitanje, dakle, da li će biti obeštećeni u celosti i šta se dešava sa onima kojima su penzije umanjivane, a preminuli su u međuvremenu, da li će njihove porodice biti obeštećene? Za sada toliko. Hvala.